Moram da vam kažem da sam veći deo ove godine, naročito u prvoj polovini godine, bio tužan kad sam dobio te izveštaje, ali da je neki, da kažem, osmeh počeo da mi se vraća na lice u drugoj polovini godine, a naročito mi se vraća na lice u toku ovog kalendarskog meseca, kada prilivi već očito u kontinuitetu nekoliko dana premašuju prilive koji su u istom periodu bili u prošloj godini. Dakle, na osnovu tih indikatora ja zaključujem da se mi nalazimo na kraju krize i da se prvi znaci oporavka mogu već evidentirati.